Ciao, sempre. Ćao. Šta radiš? Ništa ti. Evo ništa, bila da prošetam i došla kući. Šta ima? Ništa, ovo nas jedi. Gde sediš to samo? Dobro, ali napolju se. Nisi bio malo da šetaš? Ja sam bolan kako nisam. Ima koja žena sama? Pa ne znam šta je s tebi. Ja te pitam ovako, da li imaš neku ženu? Si našao Ali ili si još kako uvek ovako? slobodan? Tako nemam kod ti što si. Pa Savo, treba da se potrudiš malo. Ali ja ti nemam one, kako se zove, piercinge i to. Tetovaže, Odakle ništa ima to ti nema. vi? Ja sam ti sa juga Srbije. Gdje to dođe? To te između makedonske i kosovske granice, tačnije direktno iz Vranja. Vranje, znaš gde je Vranje? Čuo sam za Vranje. E, ja sam ti iz Vranja. Miljane, hvala ti. Šta ima u Vranju? Pa ništa, ima budala, brate, koliko hoćeš ovde. Ludaka. Da. Ali ja volim svoj grad. Ja, kasnije, evo za 3 minute, ako bude slobodan. Reci mi, Savo, ja te nisam viđala da pališ lajvove. Gde si bio? Imao neki obaveza, gdje si suljo? Ja mislila da je stavno. Koje zgodiš se ti? 97. Pa ti su dotka, nisu. Nisam. Savo, kažu mi da sam luda. Što? Pa zato što... Što? Nikva. Pa iznerviraju me, Savo, iznerviraju me. Medina, Sole, pa nemoj da se nerviraš. I onda mi kažu, Miljo, ti si luda, neće niko to ženi takvu. Ja kažem, dobro. I eto. Nemoj Ozbiljno. da se bliževala, ne bi ti, ne bi ono i dalje išao. A Savo, to svakoj pričaš. Ja neozbiljno tebi s tobom pričam, ba ozbiljno. Ti si mi Jesi nekako ti? najnormalnija ovako. Jako sam normalna sam. Da. Ne znam što da ti kažem. Sole, Sole. dolazim za 2 minuta i 32 sekunde, 30 sekundi. Da, dolazi. Ljudi, pričam. Vraćam vam Savu, ljudi, vraćam vam Savu, brzo. Vidiš, Savo. Alo, Šta te? Bučka, gdje si? Medina, Dejane. Šta ima još? Nema ništa, Savo, nešto sam se smorila, znaš, ne znam šta mi je danas. Radiš? Čime se baviš? Ništa baš ne radim u životu, uživam i mnogo mi je lepo. Ne, ne valja ni to puno da uživaš. A ti, Savo, čime se baviš? Sjeća drva i prevozi, izvozi, odvozi, sve. Savo, jel ti imaš traktor možda? Dva komada. Jel crveni? Plavi i žuti. Ništa onda, Savo, ja volim crveni traktor. Ma ofarbat ćemo. E, može. Kad ofarbaš traktor, onda ću ja da dođem, može. Ili da se nađemo samo na pola puta, ako želiš. Ma može gdje hoćeš, ako mogu i u Vranje da dođe. E, jeste čuli, ljudi? Posle kažete, neću naći ja muža da se udam. Evo vam. E, sad svi da znate. Nisam udavala mi put. Nisam, Savo. Čudo je. Što, Savo? Pa neće me niko kaže da sam luda, kažem ti. Neće me ljudi. Dobro. Potka, hvala. Ja te čekam sa vam. Da. Ali dobro, Savo, ti prefarbaj traktor i onda možemo. Gdje se še? Ma šta je to? Kilo farbe, evo ga. Za koliko to ti možda završiš? 2 sata posla.
Pa ti bi već sutra mogao da dođeš. Nama ujutru. Pa dobro, ajde samo ti sutra to završimo, preko sutra ono da dođeš. Jesi išla kod ovoga sadeta u ribarice? Ne, sad jesam. Sada, daj sada te predim, da li si ti? Još Ja tu. hoću crveni traktor. Samo javi mi se kada farbaš traktor, može? Može, čao. Ajde, čao. I kako bi ja tebi iz crna druga ofarbao da ne znam šta bi iz tebi. Jesi, Savo? Pa jesi živ? Ajde na ovaj kukuruz. Ona nešto bi ja drugo radi. Gdje si Da, stara da mačo? ja igram, Savo, dragi. Nemam pet ljudi u laju. Gdje si mačo? Što nisi došao do boja? Opet ću svirat. Izvini, znam prošlo. Ja. Da resim svojim fanama, jer budu blagi, da te ne giftaju puno kad ja igram s tobom. Da ne Čije baš ćeš ono za gubiti dijete? totalno. Čije ćeš za Jesam. dijete? Moje. Naše, o? Ha? Naše. Naše, ja, sve je naše sa ovom. Koliko malo dječice? Pa dvoje. Znaš da imam Kiki, ja i Mić. Znaš da smo rekli tvo malom, mogli bi prik... Ma sada te, brate, mani me, Miljane i Jada, pusti me kraj, ljubi te, brate. Ovo će su jesti dobro. Hvala. Ano. Da i meni malo. Minci. Sada te volite, Gdje si brate, sve ljubite, što? brate. Pa kaš doći, Savo, rekao zaš doći nikako. Dok krenu djeca u školu. Kako ne znam. A nemoj mi sve pojesti. Joj, četka, jes ti dobra. Misliš? Uj, ti stop. Imaš muža ti? Malo kod tebe, nema muža. Malo kod tebe ovoga kukuruza. Na, ima i briza. Evo sad tebe malo, opet mene. Među. Hvala, brate. Armina, gdje si? Što Gdje je radiš tvoja još? mama? Ništa, evo Evo ga, ovdje. došla s posla, išla neke stvari uzmala, došla sad od kuhama kukuruz. Jedva čekam da bude gotovo. Nisam jela ovo, ima, ne pamtim. Gdje je tvoja mala? Joj, Savo. A ne vidim je, aha, tu je. Tu je. Svi su tu. Na oko. Evo ga. Nek te vidim. Istina, odem telefon. Sestra. Ovdje je Gdje telefon, ti je nemoj se mali? po... Evo ga ovdje. Gdje si rođak? Evo me. Preskinaj se. Savo, nije on mali. On je porastao, velik. Koliko ima godina? 14. Tamo. Momak već velik. Ostarilo se. Koje ste godište? 91. Joj, tamo.